Ćao drugari, evo nas, prošla je reprezentativna pauza. Hvala Bogu. Pa jesam, hvala Bogu, ali moram da priznam da malo i odmorim glavu. Meni prija brate, ovo. Brate, dragi, ono, znaš. Kako je mišljeno? Pa lepo. Ja sam shvatio da meni je malo lepši život kad nema realno sad svaki yes, dan ne gledam. Ima tu lepi stvari tu po Fruškoj gori, po znaš. Dunav. Ja prvi put vidio vikend kako izgleda. Nije možeš izgledati pričati s ljudima, čovječa, ne gleda svoj četiri utakmice dnevno. I devojku video jebot. Imam i devojku, video devojku čovječ. Nije loše, i to svoj... ali neće pretirati. Dosta, dve nedelje, sad idemo nazad. Jedino što mi je zanimljivo što će sve mu sudeći Puki da ide, to je Finska prvi put u istoriji na veliko takmičenje i baš je zanimljivo. Puki parti traje, možda malo Fantasy popustio, ali on daje ovo za Finsku. Vješ počinu ljudi izbacivati. Boga mi ja bi ga izbacio da ne igra u Bormutu sad. Ja već preznam. Da imam, da Wild Card radim, i, a ne radim Wild Card bar zato što igra i ovaj Bormut Norvić i ostavljam ovo kolo da preživi, pa će mi je sveći. Ali opet mi baš neki, nije se pokazao u gostima, nije, nije a Bormut nije. Cepa klinči to je cepa na domaćim. Bormut? Bormut po onaj vratoće da primi gost su najgori u cijeloj ligi, za generalno treći su najgori kući. A Norvić je, ima taj vratoće da daje gole nešto oko 4, što je jako dobro u principu. Oni treba da daje gole, samo nemoj sreće. E, to je prilike. Da li su tipa jedan goja, mislim, Norvić u gostima, ali da treba dati mnogo goja. Ko ja na ljubavnom planu, prilike. Dovore, ja znao da su Bormut nije sjajan kući, ali nisam znao da su najgori. Po toj vjerojatnoći da prime gol, da se najviše očekuje da prime golov upravo oni, da su treća najgora kući, tako da ono... A najviše se očekuje Arsenal, normalno. I ono što smo okačio na da za Puki, ono da je u top 3 sa dodira u 16. Ne, to sutra ide. Ništa. Ne, u top 3 ja vas... Sutra ide jedan za Pukija i to... Ajde pričat ćemo se ovom, da ne prešimo. Ajde, krajončarski kutak koji nešto nije bio ni blizu ove godine, ne znam zašto, nije bio ni 5 od 6, možda zbog mene jer ja ne mogu ni jedan par da pogodim. Zbog mene sigurno nije, ja gađam, mislim ja živim od ovoga praktično. Zato sam im dugo. Pa, nemo mama gleda ovo, brate. Ne, mislim, ja sam. Ono, parice, da imaš za mlijeko. Gledaš onako, ja sam, mislim, ja sam. Kaj, ja pošaljem 2000 eura, reši se dugove. E, mama moja. E, on popije i po jednu flašu pio na zavječe. Evo moji parovi. Wolves i Southampton, Keci 2+, Wolves i u odličnom nizu 4 pobjede za redom. I mislim da... Ja, brate, ne mogu da vjerujem da nešto mi to smrdi da 1.85 ke... Jako visoko, ja sam dobio 2+, nisam ni znao da je kvota tako visoka. Kako da nešto znaju? E, to su najgore kvote, vidite. 1.7, 1.8, to su baš najgore. Ali Soton ima takvih slabosti da je to strašno. Ne, ja isto mislim... A ovi, brate, mogu sad, ovi stvarno, ono... Kad hoće, ja ne znam, mogu svako. Ne, baš su dobri, mislim da su nekako pronašli ritam kako da se rotiraju Evropu i ovo, da polako će biti sve bolje. Jesi kako je krenulo u jednom trenutku kao dole, da. Jarko nemoj da ode ovaj menadžer naš New York Spirit, međutim vratio je sve na malo da se ono priviklo, trebalo i to, ja mislim sve. Tuče, United. Jesi ti rekao drugi svoj par? Nisam. Drugi moj par je Middlesbrough, West Bromwich Albion, Gost 2+, Slaven Bilić, prvi je na tabeli, ja Middlesbrough se polako onako... Uzmeju kovertu i pakuju otkaz Woodgate, ovako. Sad još nisu zapakovali skroz, ali... Te metafore, ja to nisam vidio, kad Čvarkov imitira, to ja nisam vidio. To nema ništa od Jonathana Woodgate u svom klubu, a Slav bi mogao da igra Premier Ligu. Kumano za njih igrača, baš sam mislio, ne znam da će iskočiti ono... Noš neki... Hipnotisan sam ovim tvojim čarapama brežaši. Šta, brate? Stavila se tripod da su dovde ovako. Čarape ko čarapu. I da ima čipku na kraju. Bila neka akcija. Ima kulohovku i samo rupu sredinu. Ne znam šta sam kupio za 900 dinara, 6 čarapa, sve ovakve. Ja bih ga kad je za 900. Ja bih, ali ti živiš od granice isto ko genska podala. Ja živim svaki vikend. Živim ko Keral, živim. To samo govorimo. Ja sam svoje dva završio, kvote su dobre. Ja ću biti brz. Te moje, ali ja nema šta da kuvarim. Dobro, moja dva su Hull, Queen's Park, Gol 3+, 1.87 kota, to će biti kiša rapsodija, nema tu šta da se priča. I drugi par, tu sam imao dilemu, bilo je, sad da ne govorim koga sam sve hteo, odlučio sam se na kraju za MK Dons i Coventry. Ali samo da ja kažem, da ulazim u stan i govorim Hull, Gol 3+, kaže Kecko, ja sam teo rekao. To onda, znači to je za single, tako reći. To je slobodno ruk. To je za single, da, eto. Evo da kucam burmom. Da kažem, drugi par je kad donosi 3+. I zdrale to dva, ova što neće doći.
To je... Ja ne znam da li ima neke statistike, ali ja verujem da imam više pogodaka kod vas. Procentualno. Pa nema statistike. Nema, ja više ne pratim. A, ko pratite? Bournemouth Norwich, 4 plus, viš kako moj dana sigurno, razumeš? To moja baba. To ja znam da će doći, brate. 2-2 tača rezultat. 1.95. Ako dođe 2-2, vas dvojica goli tu sedite sljedeći put, ali ja neću biti. Ne, pa nema malo subscribera da oteramo. I Tottenham Watford, domaćinu 2-3, kota je 2, ukupna kota je 63-74. Sad za Tottenham dao 3 gola, prvo me trebaš trepi. I ostane na 3, šta ti? Jer ti kada ako ne živiš. I ostane na 3. Šta bro te da 3? Šta ti nije jasno? Na 3 već se zaokružuje, dobro je kao jes. Evo ves, pusti ga u pičku, mate. Yeah, pusti ga, ajde, šta je ovako? Ajde sad malo o fantaziju da pričam. Ajde da vidim. Sam kako mi igraju Uruguajci, ovo je fali još jedan. Fantazija je dobra, ali pauza se ne sjećam onog prethodnog kola koja je bila katastrofa. Meni nije baš izgled, koliko se sjećam? Koliko si imao? Ja sam 35, 6, sad da im baš. Mislim, prosek isto bio tako, kapitena nisi mogu ubostiti prilike. Bilo je 36. Aj, izvini, ja sam 58, ja sam nekaj drugo. Ustrali, ja, ti šešu minus 4. Najbitno sam. E, na bod si iza mene. Ali vodim u mjesecu, samo što... Znaš, da, ketko dominira. Na bod si ga sad, mislim, ne, neko ja mora, znaš. Duplo, bio sam 30 neka iljada, sad sam 77 iljada na svijetu, jedno. Ali... Onda mi ovaj odlično plasman, ko uglavnom bude sporije, ovaj, ja to... E, ne znam s kim sam bio, s mojim bratom, i neko ko, brate, boš si dobar u fantaziju, neko, šta dobar, ono, nemam pojma, ja, možeš. Stavno sam lošao, tebe i bolje od njega da negdje smo... Znaš šta najče, on je sad najbolji ikad i bolje iza mene. Njegov plafon je moj pod. Ali ja se da. Tek zalećem, ja se tek zalećem. Sada znam to da si ti loš ti on dobar. Ne znam, to je... Boje. Ostavit ćemo vama. Kada Tarantino, film ti možeš shvatiti. Ali je polu pravi. Ali da je dečko, sad i Euroligu peglam, ulazim u taj džir, razumiješ? Nando de Colo, ja. Pa ja, druži. Samo što mi nije kapitena, nema veze. Ja nisam, ja sam išao sa Larkin. No, ste muljave. God je kapiten? Larkin. A meni... E, ovo je fantasy Premier League. Da nastavimo. Ovo je prvo kapitena, ko će biti kapitan, to mi je nekako najzanimljivije. Jeste i... Ja ne znam, evo Sterling, evo Salah i Aubameyanga, tri kandidata, to ako kada... Ja neću, City je protiv Crystal Palace, tradicionalno se dave tamo, meni je Aubameyanga. Ja znam. Ponedeljak, čao, zdravo. Ali jeste, Sheffield nije baš, ovaj... Sad ne igra uloge. Ali ja idem za ponedeljak. Callum Wilson. Ni to je to slažem se. Ja nemam puke, ja sam izbacio puke da ubacim, imam sjajan napad. Callum Wilson, Abraham i Aubameyang, stalno donosi sva trojica. Ja imao Kinga, ali nisam imao muda za Kinga da stavim, iako očekujem golove, ali... King igra dobro, evo ti, dao je okej gol iz penala sa Špancima, ali igra dole, ali nekako... Ali Callum Wilson ima samo jedno kolo da nije donio. To je prošlo kolo, isto kao Aubameyang, jedno kolo kad nije donio, nego baci sve za kapitena. Alam bre. Ja sam ga stavio. I prošlo kolo sva trojica koji se donosi svaku kolo su manu. Da. Dakle, to milo dvojica, dva Aubameyanga i Wilson, ajde vidimo. U ponedeljak će da vadi Kestinje, dva, tre Aubameyanga, vidjet ćemo kako će biti. A tu uvek bude tako, kad nema nekog u ponedeljak, taj da. Iskida, jebe majku, razumijem. Ali, brate, to bi mora biti tvrda utakmica Sheffield United. Pa, to i to ga se brinem, ali Aubameyang da jedan gol, uzme 9 bodova, čao, zdravo, dosta je. Ali može i dva, nije problem. Lacazette se tu vratio trenizima, ali ne očekujem, ti si rekao, ja se slažem da ne očekujem da bi bilo propostao. Da. To ako uće neki 15-20 minuta pred kraj dosta. Pa što će sad da ga stavi? Pa, može lepo da ga čuva za stanu liješ. Da, to što smo pričali, spukija masovno ljudi vade. A oni u top 3 igrača su sad najviše dodiru 16. Ali u gostima go kurac. Jeste, ali mora nekad nešto da se desi. Da se tako izraziš kulturno. Da. Pa ja pričam narodski, razumeš? Nije on džiboni da ti govori. Ljudi, zviri i beštini, go kure. Mislim, Nori često sam malo nekako pao, nisu sad tako ni lepšavi, ali opet Bournemouthom igraju. Bournemouth najgora odbrana, ono skoro po tim brojkama, nekim očekivanjima. Najtreći, najgori kući, mislim, ne znam, meni to golove njuši, nisam mogao da menjam ovaj Pukija, iako je vrijeme da se menja, realno. Sad ću vidjeti ko će se opeći, ovi što su ga izvadili. A imaš mamu ti malu saku ovoga, a? To će se bacio, po njoj se bacio prošu. Ovog tvojeg malu saka. Ali sad, on sad recimo, kad se Lacazette vrati, on će vratno da izvisi. Jer ovo se možda za rođendan dobije poklon da igra jednu. Šta imamo zanimljivo, imamo derbi u nedelju, mislim derbi, jebika. 1.75. Da, i pada kota. Ja se nikad ne sam da je bilo to. Baš ono strašno, meni ne vidim kako United može ne izgubiti. Jesi je De Gea, jesi je Gifford?
Aha, da. Pa me to nisam kako da je dobiješ četiri komada. Da, to sam vidio, Romeo će braniti, koji je branio... Meni je dobar golman, ne? Pazi, on je za Manchester Premier League branio 7 utakmica, toga ima 6 kliša i to je samo 2 gola primio. Samo kažem. Šta sam ja napisao? United, ne znam, on nema, dakle, Pogba je povređen, da, vraća se Martial i Bisaka se vraćaju. Ovdje je Salah kao malo upitan, trije nešto odvojeno. Ali nigde ne piše kao da neće igrati, tako da, da mora da igra. Njega, aj, nema, to je to. Ja ga, ja jednostavno ne bi... Ali mislim, mogu ga zamijeniti za Manea, znaš, free transfer. Da. Pa sad ne znam šta radim. Ja bi iskreno menio da se ne... Jer na valj kartu definitivno, a ovako... Jedna stvar je što Mane je mnogo bolji kući. Mane je mnogo bolji na Anfieldu, ovaj, Salah je bolji u gostima, ali pošto je malo kice kao nesigur, možda je to poenta. Jel si imate Abraham, imaš ti Abraham da imaš ovo? Naravno da imam, samo što sam ga propustio kada je dao 7 gola. Ja recimo imam minimum banci, mogu se jednim transferom da ubacim umjesto Puki ili Kinga, neću to, nekako mi ne vidim, mi imam Mounta, ne vidim sad da mi dupli Chelsea napad protiv Njuke može da onaj prviš, nekako mi da će to biti tvrdo tako mi Newcastle, nek bude 1-0, možda da Abraham, ok, nek da, ali mislim da neće onda da iskida, da se neće previše nervirati i sačekat ću ovo kolo. I kad na Valkardu ga bacim, i jako hoću Hočna dojedu ubacim. On je toliko gotivan. A brate, on mi nije siguran. Brate, nemoj ga cijel koji ti je gotivan. Sve čekam da vidim ovaj, da počet jednu takvu da bude starter, da vidim da odde igra odmah, da igra 80 minuta cijel. Pa ja sam Abrahama izbacio onda kad je dve utakmice startao sa klupe, on kad je bilo super kupio, ono, razumiješ? Da. I tu sam izgubio kontinuitet i onda sam ga propustio to što je napravio. Abraham je dobar, dobar. Zato mi nije garant za Hudson Odoija ništa posebno. A eto, Mount i Abraham može sveću sveću staviti, poprilično. Da, ali ja, ali ovo je jeftiniji milijun, ovo je pet i nešto, ja mislim. 5-9. Ali mora igrati valjda i taj Pulišić što je doveden za te pare i tako neko. A znamo, tako gledamo, isto važi za Mount. Ne. Ne? Ne važi, ja kažem da su njih dvojica ustavili da ne važi. Izvini, kao gdje sam pročito, nigde nisam pročito. Ja kažem. Da. Tako da ja rizikujem, kao svima ja vrhujem brdo ga ljudi, ima 40% jače, ima vlasništvo i masovno će ga za kapitena stavljati. On je loš, mora rizikovati da ja stavljam. Ja tu rizikujem, nekako ne znam, protiv Njuke, ne volim protiv Njuke da imam dupli napredni i to ne sviđa mi si gotovo. Šta imamo još, Megine sam isto remišljio da vadi, mislim da vam se odigrao. Šta ćeš sa ovim Everton Džijama? Everton, ja imam Dinja koji je na odstrelu čeka da ja li, ali svaki put kad gledam ga, evo kući sve schemom, pa jebemo majku, može uvijek nešto da napadne, može klinšit neki, nešto možda se desi, ajde sačekat ću ga još malo. Najgore mi je što je jedan od najkreativnijih kad da, on ima najviše otvorenih šanci, ima šute svega prehida, ali... Moja dva tipa koja su po kvotama neka iznenađenja. Veskem dvojka i Fulan dvojka. Ti stoka, dva otkaza za Nathana Jonesa i za baš sam nešto razmišljao, Everton mi postaje jako konju kasno. Toliko šugav, odvratna ekipa, a toliko sam se radovao ovoj sezoni da će biti dobri, da će igrati lep futbol, da će... Čitao sam, baš sam čitao ovoj reprezentativnoj pauzi koga sve kao bi hteli za menadžera i možda kao najglasniji komentari su bili za ovoga Ten Haga iz Ajaxa. Ali ja vidim sad tu i Tottenham, ovo što se spominje kao isto Pochettino, čao, zdravo. Ja sam rekao meni ovaj nekog okej, može najbolji izbor za kapitena. Watford je da promijeni trenera, Malkice se popravio, ja mislim da tu Tottenham dobija 2-3 gola. Ti misli da je za kapitena? Aha, ja 2-3 gola i mislim Son je malo nešto upitan, on kasno došao sa repetene pauze. Oh my, kas... mu je, pa ja njega imam. Pa, on je došao tek danas se vrati, pa si čito ono što su bili, oni su igrali sa dve Koreje, pa samo jedva se živu glavu izvukli. I oni bez publike, nije da, bilo... Kaže, jedva živu glavu, da smo drugovi kao rati da je bio, da li će igrati odmah iz aviona na teren, ne znam, ja mislim da će Kane tu da pokaže sad, ono, kao kapiten, da povuče, da će nešto raditi, i mislim da je on možda onako... Pušio Kim Jong-il da izađe. Tako da mi Kane... Vidim ono... da je već... Evo je baš odvrlo. Ovo je sad... Ovo je prekretnica klipa. Da li imaš još nešto da kažeš dobro na cene? Ne, pa Wolves i brutalan raspored im kreće. Jimenez obacivati, to je isto dobro. Jimenez definitivno... Da li te boli što sam dva puta uzao dupli klip šit s Bayern Munchen? Pa malo. Dva puta po pitanju. To je još nešto, čekaj se još nešto. Madison se oporavi, igraće definitivno. Šta je s De Bruyne? Ajde, De Bruyne nema nikakve ništa informacija da se kaže da je igra, da nije trenira. Trenirao je. Žut, jel kakav? Žut, jel sam desetak posto. Žut, plavu kosu. Trenirao je, ali nigde ne piše da će igrati sigurno. Peter se spreman, jel? Peter se spreman, Emerson se vraća za Chelsea, tako da Alonso
verovatno ako bude igrao u sledeću već veće, Matip i Alisson se vraćaju, Matip vjerojatno igra, Alisson sad postoje malo veće, bilo pauze da će on malo golmane. Čuvaće ga sad u United-a. Kako što doji smo rekli. Popuštam u koncentraciju. To je prilike, ja mislim da smo to, to će idemo neke promene cene. Neće sad da ga gurne, čuva ga za Njuku. Njuku. Da, sad pa da igra Rašno da na slobodnjake, da mu se vrati u koči. Mane uskače cijena večerast, Mane igra čovjeka najviše ubacuju ljudi, tako da Mane... A možda ću i ja. Skače. Ja sam, kažem se pravo, ali kažem definitivno Mane za Salaha, ali ovako ću sad čekati vjerojatno da kad malo već reći kolo. To je to, ništa, uživajte u vikendu, super tekma nas čeka i... I brate, sve su mi super posle ove pauze. Jeste. Jeste. Posle ovih Belgija, San Marino 9-0. Koliko je rezigniran. Ajde, vidimo se. Ćao. Sve mi je dobro.